Pozdrav kolege. Evo sada probamo kako se daju komentari na zajednički dokument. Link koji nam je Vesna dala sam otvorila ili otvaram. Podelila nam je Vesna dokument već na taj način da možemo samo da dajemo komentare i vršimo predlaganja, dakle unos izmena nam je onemogućen, tako da nemate nikakvih problema, slobodno predlažite. Hajde da vam objasnim kako se vrše neke promene u tekstu, načini na koje može da se vrše promene. Ovde vidimo već neke komentare, ali evo da pogledamo. Recimo da imate slovne greške. Recimo da ovde da zamislimo da ovde umesto delu piše dalu. Kako ću to promeniti? Jednostavno obeležite to što ne valja, pritisnite delete, znači kao da to obrišete, ili jednostavno umesto toga kad ste to obrisale, kad ste to obeležile, kucate slovo A i vidite šta se dešava. Dakle, ja sam ovde već rekla zamenite E sa slovo A. I to je već jedna vrsta komentara. Dakle, slovne greške ispravljate na taj način. Posle će Vesna ili neko ko bude radio na ovom dokumentu prihvatiti tu izmenu i rešen problem. Dakle, da ponovim. Recimo da umesto ovog slova U ima slovo bilo koje nije U i sad želim da ga obrišem, recimo da neka ovde umesto slova Kobayagi i da stoji ja da trebam da kucam opet slovo I, dakle obeležim i ukucam slovo koje treba da se ukuca, u ovom slučaju, to je kod mene latinica. Evo odmah sada vidite vraćam tu izmenu. Kad ga vratim, sad ću da ga ukucam pravilno. Dakle, Kobayagi još jedno I. Kliknem negde sa strane i ja sam praktično već izvršila izmenu. Ako vam nije jasno kako se vrše ove izmene, vi pokušajte, nije nikakav problem. Svaki put ako nešto, recimo, otkucate što ne valja, kao recimo sad i hoćete da vratite, prosto samo vratite. I nema nikakvih problema. Takođe, ukoliko ste nešto pogrešili, možete čak i da obrišete taj svoj komentar i eto ga, rešen problem. Sad imamo i mogućnost da dajemo neke komentare. Da, ovo su slovne greške. Ajde prvo da kažemo ovako. Ako želimo baš onako mislimo da nešto treba baš izmeniti i sigurni smo da bi to možda stvarno trebalo tako da bude, onda mi recimo možemo ovako da obeležimo to što ne želimo. Ako je to u prvom delu, ali sad je recimo sigurni smo da je to drugi deo, a ne prvi deo, onda obeležimo to i napišemo lepo u drugom delu. Takođe nemamo nikakav problem sa tim jel će izmene biti prihvaćene ili ne. Takođe, ako se nešto odlučimo da to nije tačno, možemo, odnosno da se jednostavno odlučimo da taj komentar ne stavimo i idemo sad, obrišemo ga. I sad recimo, ceo ovaj jedan pasus nam nije jasan i želimo da napomenemo da nam to nije jasno, recimo, i da damo komentar na njega. Onda kliknemo na ovaj plusić ovde i kažemo ovaj pasus, pasus mi nije jasan. I pritisnemo dugme komentariši. Ukoliko želimo da damo i svoj predlog, mi jednostavno možemo da napišemo i ovde predlog, pa da napišemo svoj predlog ili jednostavno kao ono do sada da kompletno ceo pasus
kažemo, obeležimo da nam se ne sviđa, možemo znači da pritisnemo i delete, nećemo ga obrisati, jednostavno ćemo ga samo obeležiti ovako kao da je precrtan i sad dalje pravimo svoj neki predlog teksta. Naravno, evo sad ja nešto pišem samo bez veze da bi pisala. I ako prosto opet i od toga odustanemo zbog neki način, mi ćemo to da obrišemo, a onaj koji vaše izmene uvažava ili ne, on prosto može ili da prihvati to ili da odbije predloge. Ovaj pasos mi nije jasan, ukoliko želite da ga obrišete, ovakav komentar koji ste postavili, možete da kliknete na ova 3 mala slova i da napišete izbriši, ili ako želite da izmenite, napišete izmeni i dodate, moglo bi nešto, sad neki predlog. U suštini se predlozi daju za izmene uvek tako da budete profesionalni u tim svojim predlozima ili neslaganjima sa nekim, odnosno da znamo, ne napadamo ličnost ili bilo šta, nego prosto radimo na tekstu. A s druge strane, nije loše i pohvaliti nešto što mislimo da je dobro, i uvek je zgodno, ako nam već nešto nije jasno, da damo neki predlog kako bi nam to možda bilo jasnije. Dakle, mogli bismo, ovaj pasos mi nije jasan, moglo bi da bude, pa sad daću predlog i onda dole kucate predlog, kao što smo malo pre imali, i naravno ukoliko od nečega odustanete, možete sve to da izbrišete. Inače, svi vaši komentari se prosto čuvaju u listi komentara, iako ste ih obrisali, oni su tu. I eto, to bi bilo sve. Vi ćete moći da vidite sve komentare svih ostalih učesnika, da se sa njima složite i tako dalje. To vam nisam objasnila. Dakle, ako imamo ovde komentar, recimo ovo je super, i to imamo komentar, sad neko hoće da se složi dalje sa tim, onda možete na taj komentar da prosto kažete ovako, kliknete na njega i kažemo sada da i meni je ovo super i odgovorite i na taj komentar. Eto, to bi bilo to. Ja se nadam da sam dovoljno objasnila. Ukoliko nekome nešto nije jasno, slobodno neka me kontaktira.